Kako si majka u 2023. godini, čestitamo, 20. nova godina, verujem da si svoje najveće želje već ostvarila. Jesam, tako da mislim bilo bi sumanuto uraditi rekapitulaciju prethodne godine, imajući u vidu šta se u decembru dogodilo, tako da je sve sprem toga daleko, daleko, sa emotivnog aspekta manje važno, ali su se paralelno dogodile i neke poslovno jako lepe stvari. Kako se nalaziš u ulozi majke? Da šta, tako mi je prijalo, tako mi je prijalo što sam sinoć spavala, inače, nemate pojma. Ovo je prvih šest spojenih sati nakon 29 dana. Kako je mali Mario? Kaže nam nešto. Predivno. Nisam negde još uvek odlučila da li ću o tome nešto pretarano javnosti pričati, ali uglavnom jedan fantastičan nasmijeni dečak. A kako je kakar evo na bebu? Pa bile malo ljubomore. Bilo je malo ljubomore, ali dobro, mislim, kontaktirala sam bukvalno ljude koji rade na tome kako je najbolje upoznati bebu i kućne ljubimce, tako da je nakon 2-3 dana hak cool. A ko ti pomaže oko mega, da li je to Verica ili? U startu smo to bile samo Verica i ja, jer sam ja donela odluku da naprosto svo svoje slobodno vreme koje imam provodim sa njim. Tako da smo u startu to samo Verica i ja, što naravno sigurno da će neka vrsta pomoći uletati s vremena na vreme kada ja moram da radim svoj posao. Evo večera se prilika kada radite svoj posao. Prvima ti je čestitao Saša Mirković rođenje deteta, da li ti je to izgledalo? Veliki broj, mislim, veliki broj ljudi mi je na svemu tome čestitao. Ja sam znala da će na Balkanu da to bude dočekano onako megalomanski, što me nešto pretjerano nije ni zanimalo, ali uglavnom svim dobronamirnim ljudima, zdravorazumnim bićima, inteligentnim stvorenjima, hvala na prelepu čast. Da li je to upoznao? Jesi. Kako bi bilo taj prvi sus? Bilo je dosta jedno. To je jedino što uzmano. I koje su tvoje želje za 2024. godinu, izbacila ti specifičnu fotografiju kada si... Pa da, mislim, svima nama danas u ovo neko ludo, da ne kažem nedoba, treba što više ljudskosti, što više ljubavi, treba nam mnogo strpljenja, zdravlja prvenstveno naravno, tako da to je ono što nam želim svima i što vam želim svima, zato što je poprilično ludo ovaj svijet danas. Samo malo nešto brzamo, molim vas. Šta se u Zenici desilo? Dajte mi samo jednu vodicu, one sve stiću s otičem. Da to zbog Zenice? Ne, izvolite. Samo ti da kako bilo sinoć, šta se desilo? Ali meni je bilo fantastično, meni je stvarno bilo prelepo, zato što ja zaista uvek širom otvorenog srca idem u Bosnu i Hercegovini i uopšte nekako za emotivnog aspekta ne želim da dozvolim sebi da mi taj događaj pokvari utisak u tom gradu i u tim ljudima. Ludaka je uvek bilo i sve ih je više, rekla bih. Stvarno ne vidim ništa cool u tome da se interpretator bilo čime gađa, pogotovo petardama. Tako da svima vam savjetujem malo veću dozu samopoštovanja. Vidim da je veliki broj ljudi to pozdravio. Ima i onih strante bilo, gospodo draga, ja stvarno ne bih da ostanem bez oka. Imamo neki deo opreme izgoreo, pokvario se, ali ništa što ne može naravno novcem da se nadomesti, tako da zdravlje svih naših je okej. A da li ti si nečko rešavao na nastupu? Nije, ovo je prvi put. Misliš da to neko novo vreme, nove generacije? Ne znam daleko bilo i jadni ti roditelji, a još jadnija ta deca. Kako je vaše iskustvo sa dosadašnjim nastupima u Crnoj Gori? Kakav je vaš utisak o Budvi i šta možemo se večeras očekivati? Pa za Budvu konkretno, pošto je sada već prošle godine se obeležavalo i obeležilo 20 godina moje karijere, a svi znamo da je neka moja festivalska karijera počela davne 2004. u Budvi, tako da mislim, možda je to jedna od mojih omiljenih festivalskih pesama i generalno balada koje danas pevam onako u glas. Tako da imam dosta lepih uspomena kada je Budva u pitanju, a i generalno imam ovdje dosta prijatelja, tako da nekako osjećam se kao kod kuće. Nemam neki se vati za ovo, a sad nešto moram da putem neku drugu državu, nešto. Neko se stvarno osjećam kao kod kuće. I večera ćete predstaviti publici vaš novi album koji je dosta zapažen od javnosti. To ne znam, zato što album izvodimo na turneji, s početkom turneja od 8. marta, tako da vidjet ćemo ako bude nešto ludo raspoložena, možda bude, ali vrlo verovatno da neće. Ja bih te pitala još za onaj trenutak kad te špioniraju dok zamišljaš želje, baš je na pojemotinu, šta ti je prolazilo kroz glavu u tom trenutku? Ja volim vatra.
Ja volim dečije radosti, mislim da nam svima toga fali. Mislim da smo se svi malo onako pogubili u brzini ovog kao što sam malo pre rekla, ludog života, tako da sve te neke sitne, volim novu godinu, volim jelku, volim Božić, volim vatromet, volim poklone pre da dajem nego da ih primam, kada primam poklone nema nešto pretarano, lepo da se ponašam. Tako da sve su to neke stvari, mislim ipak to ide, rekla bih, iz kuće, da ne kažem da to dolazi od odgoja ili po rođenju i kroz vaspitanje, tako da sve te neke stvari i kako volim i negujem i radujem se bez obzira što imam 39 godina. Da se sutra sa Marijom ili nastupaš dalje? Sutra sam u kući. Jedno čekam da si idem kući. Hvala ti, hvala. Hvala puno. Hvala. Čekamo roku.